što buci rekao da istima i tata. To ti sad nisam nijednom rekla. Koliko se ja sećam. Dobro, sad, do sad si mi rekla 10 puta. To ti kažem kad kažeš se deraš na mene. Da mi govoriš šta treba da radim. Pa naravno ću uvijek se podrema tebe. Nemoj da se deraš, ne, nemoj to tako nego ovako. Pusti mene ne kako ja hoću. Neću. Ako znam da, nije, da nisi upravo da ne treba tako, nećeš tako reći. Ja ti to govorim za tvoje dobro. Ona ćemo se uvijek svađati. Volim me kući. Što ja radim uvijek kako ja hoću. Aha, pa izvini, molim te. Izvini, molim te. Pogotovo kad mi na takav način kažeš. Kad sam te... Ja ti to kažem, alo, smiri se, alo, smiri se. Ja sam ti jučer rekao kad si krenula da pizdiš za... na krevetu tamo. Ja sam ti jučer rekao, alo, smiri se. Nemoj tako. Tiho, da niko ne čuje. Ti si onda nastavila da vrići, ti su krenula se daneš na mene i onda sam se ja pojela na tebe. Ja ti joj kažem prvo jednom lepo. Ti ako ne kapiraš zašto ja to kažem, ja ti to kažem, brate, jer ja vidim sa strane kako to izgleda. To isto kao što ti... Ti si mene baš poslušao da kod kapio si mirio, si se hvala ti što sam poslušao. Dobro, ja sam tad bio u nervnom slomu. Aha, a ja nisam, kad se derem... A ti si tebe baš, onda ti nervno držiš 10 nervnih slomova, šta? Ti takva sam! Ja kad se proderem, proderem se jer... Znaš? Znam vrlo ne znaš, dobro, vrlo dobro znam šta je nervislom. Verujem. Ne znaš uopšte. Verujem i da znam. Nemaš ti pojma ništa o meni. Ti to jasno. Ja ti govorim za ovo. Ti ne znaš ništa o meni još uvek. Nemoj da se tako... Nemoj to da radiš. Kako se ja ponašam po meni? Ne vratiš ovom rukom. Ti sam mišljati ja drvim kurac ovde, zašto sad ja tebi, zašto ja želim da tebi stvari neki autoritet da ja, da ti gledaj, mene gledaš sa strahopoštovanjem. Ne, zabole me, kurac. Ja ti kažem kako treba da bude, kako treba se ponaša.